Ćao, ja sam Maja, vi se nalazite na kanalu Maš Beauty. Za danas sam pripremila demo plus prve utiske o paleti koju sam uzela pre nekoliko dana. U pitanju je Morphe 25B, to je limitirana serija, dakle izašle su dve palete 25A i 25B. Ostavit ću vam tu negde. Ja sam oduševljena ovom paletom, dakle čim sam je ugledala ja sam odlepila i odmah sam drugarici rekla, e vidi, videla sam paletu, sjajnju, ne znam ni ja, oduševila sam se. Posle dan ili dva ona mi je poslala poruku da je paleta stigla na Beauty Bay i da odmah smo poručile. Dakle palete su, to jest paleta je savršena, ovako vam pokazujem od ozdu da vas ne bi oslepila sa ovim donjim delom. Dakle, ima 25 nijansi. Izvinite što ovako malo švrljava, ali ja sam već snimala sad ovaj svočeve da biste mogli lepo da vidite. Paleta je fantastična, odlično je pigmentovana. Ja sam zaista, zaista oduševljena. Ovaj make-up look sam napravila sa njom. Koštala je 23 ili 24 dolara, nemam pojma. Ako budem pronašla, ja ću negde ovde da vam ostavim sliku da vidite. Ne znam zašto je limitirana serija, ali mislim da će im se ove, to jest da im se ove palete prodaju kao lude, zato što su zaista pigmentovane i sami znate, oni koji me prate znaju da sam ja poludela za Morphe paletama i da mi je ova recimo četvrta ili peta, možda čak peta paleta. Jeste, imam tri velike, imam jednu paletu rumenila i ovu sada malu. Zaista ih volim, zaista su kvalitetne, zaista opravdavaju svoju cenu. Mislim da im je cena i manje nego što one vrede, ali ćutite da ne čuju ovi iz Morphea, da ne bi poskupili, zaista su fantastične palete. Tako da, ostanite da vidite kako sam ja došla do ovog make-up looka sa ovom paletom. Kao što sam već rekla, paleta izgleda fenomenalno. Dakle, rekla sam demo plus prvi utisci, ali ja sam nju već koristila kao što se može primetiti. Fenomenalna je paleta, ima sve one boje koje ja volim i koje mi baš trebaju. Jedina mana je što ne sadrži crnu boju, ali ne mari. Dakle, sve boje ću da vam ostavim tu negde da možete da vidite koje sam boje koristila. Ovako, prvo ćemo da krenemo naravno sa pregibom. I za pregib ću da koristim dve nijanse. Ja u suštini već danima koristim samo ovu paletu i samo se sa njom šminkam, tako da isto to što radim svaki dan, to ću da uradim i sada. Jednu jako, jako tamnu nijansu i nju ću da stavim u ovaj spoljašnji ugao. Znači, ovo apsolutno radim non stop. Dakle, od kako mi je stigla paleta. Uradim ovo i vratim se na četkicu sa kojom sam radila malo pre. I sve ovo blendam dalje. Malo, ako vam zatreba.
A sada uzimam prstom senku koja mi se najviše sviđa u ovoj paleti i stavljam na unutrašnji ugao i malo ka sredini pokretnog dela kapka. Najintenzivnije kada se stavljaju prstima. Zaista su fantastični. Dakle, kao i iz onih velikih Morphe paleta, jako su pigmentovane, boje su fantastične, kremaste, jako se lepo blendaju, jako se lepo sjedinjuju jedna sa drugom. Zaista, ja sam oduševljena. E, sad uzimam jednu ovu kososečenu četkicu i sa njom uzimam brown senku i samo u korenu trepavica ovako pa radim. To ispod ću da izvandam. Pošto u ovoj paleti nemam neki adekvatan highlight za ispod obrve, ja ću da koristim Mary Lou. Nju stvarno najviše volim da koristim za tu namenu, nekako mi je najbolja. A sad odoh da stavim maskaru i zlatne trepavice van kamere pa se vraćam da svedem utiske. I tako izgleda finalni look. Dakle, ja sam oduševljena ovom paletom zato što je prepigmentovana, prelepa zaista, dakle, hladnih, ima šimerastih, mešane su. Zaista sa njom možete da postignete jako, jako mnogo make-up lookova. Dakle, meni je ova paleta izvanredna. Zaista mi se... Ove dve sam sada koristila za ovaj make-up look, dakle u kombinaciji. Zaista su fantastične, prelepo su pigmentovane i zaista sam oduševljena da pogledate svočeve svih senki. Nadam se da ste uživali u videu, ako vam se svidio obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal i kliknite obavezno na zvonce kako biste bili u toku svaki put kad izbacim neki novi video. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!